da se ne bi svađali. Tu je i treća činija. Sad Vule ne može stigne da ih otera sa sve tri činije. Sad se samo prebacuju. Idi ručaj, mili, idi, ima tri činije. Dao sam danas da jedete koliko hoćeš. Ajmo sad Lukici mojoj da damo. Ona jede posebno. Ona jede posebno, posebno. Evo moja Mika. Moja Mika ruča posebno. Jesti. Njihovo omiljeno jelo. Salama kuc kuc, narezak karneks i hleb. Oni hleb obožavaju. Danas kratko puštanje. I jer ljudi ovdje pored spremaju svadbu. Ajde, ne moramo baš. Ali pokazali su se predobro. Znači nisu mi prešli tamo. Jesam ja malo bio ovdje s njima, ali nisu im prešli. Napravio sam im danas malo više klope jer su sve pojeli. Došao sam, zatekao sam prazne granule, sve prazne. E sad odoh da im dam da je. Igraju se s jabukom kao s lopticom. Moje dobre kuće. Vidite kako su dobre. Znači strogo u tom delu dvorišta. Evo Vule, Vule gazda. Beži tamo, beži tamo, beži tamo, ajde. Budite dobri, budite se, pokažemo da smo dobri i vaspitani, da niste neki džukci obični, nego da ste pametna kuca. Hoćemo da ručamo, a? Hoćemo li?